učešće. Ja se iskreno nadam. Mnogo mi je žao što Niš već duže vreme nema, da kažem, prostor. Jeste, nekada davno kad sam ja počinjala svoju karijeru, bilo je... Bila je diskoteka, jeste, i ja sam bila ovde gost. Čini mi se da se radilo svakog prvog petka u mesecu ili svakog poslednjeg petka u mesecu, tako nešto bi, sećam se. I dugo godina je to tako trajalo, baš onako dugo. Nekako je to bila neka, da kažem, tradicija. I bilo je mnogo lepo. Verovatno su sad svi ti koji su dolazili na nastupe već odrasli, imaju svoje porodice, decu, pretpostavljam da možda više i ne izlaze, ali Niš ima divnu publiku i što bi rekli, grota je da tako neki prostor ne postoji, da se prosto moje kolege i ja češće družimo sa publikom. Pa u Nišu, da, jeste. Prvi veliki nastup u Nišu i mediji su zapravo za početak to predstavili kao jedan solistički koncert. Ja sam se trudila da tu grešku ispravim, jer logika stvari bi bila, jel te, da je solistički koncert, da bi to pre bilo, na primjer, u mom rodnom gradu, ne u Nišu, jel tako? I ovo je ipak jedan vid, da kažem, malo veće žurke, što bih ja rekla, na poziv organizatora, koji su se sjajno dosetili zapravo da ovako prave žurke u ovom prostoru. Ovo je, eto, bilo jedno lepo večer, lepo druženje, a opet kažem, ne solistički koncert, ali dobro, koncert je svakako obzirom na broj ljudi. Prelepo mi je bilo. Meni je bitno, ja sam malo pa pričala sa jednom vašom koleginicom, da veče prođe lepo, bez problema u smislu nekog incidenta. To je ono što je najvažnije i da naravno publika koja dođe, ja se nadam većina, odnese kući lepe utiske i lepe uspomene, da se mi na Bini dobro provedemo i da radimo najbolje što možemo, zapravo da damo svoj maksimum i radimo stvarno ovaj posao iz velike ljubavi, i moji momci i ja, tako da trudimo se da svaki koncert, bez obzira koliko ljudi je tu prisutno, da li je to 200, da li je to neka proslava, da li je to diskoteka, klub ili ovako neko, da kažem, neko veće pojavljivanje, da damo svoj maksimum i da uradimo ono što se kaže što je od nas najbolje moguće. Jeste, pa u principu moramo se složiti da arena, bilo kakva, zapravo veći prostor zahteva malo veću pripremu, dodatne muzičare, izmenjen repertoar. Ovo ne može nikako biti, da kažem, klupska svirka, bez obzira koliko mi to želimo da pružimo publici.
zahteva se da izvođač u principu izvede što više svojih numera i da opet, a s druge strane da opet bude dobra žurka i da svi budu zadovoljni. Diskoteka je ipak diskoteka, tu pa se pojavi neki gost pa poruči neku pesmu, pa sve je to prosto malo drugačije. Koncert ipak zahteva da ste apsolutno prisutni na bini i vi muzičari od početka, od prve do posljednje pesme, prisutni u smislu da sve to mora biti na jednom određenom nivou. Ipak je klubska svirka nešto gde ste vi, da kažem, bliži publici i gde imate pa čak i neki kontakt. Sada sve više se dešavaju i te neke, da kažem, nastupi poput sala za proslave gde ljudi dolaze sa porodicom, gde je uključena i večera i druženje, i to opet to je sad nešto sasvim treće. Tako da zavisi u principu ko šta voli, ko gde voli da se pojavi, ali u odnosu na diskoteku, koncertna varijanta svakako mora biti nešto drugačije. Radio samo i slušamo. U principu, kod nas u automobilu, u autu se zapravo najviše sluša muzika kad putujemo, a to je jako često i trudimo se da pa slušamo neke pesme koje, da kažem, ne smetaju za uši, u smislu neke strane pop muzike koja je nekada bila dok smo mi rasli. Nekako nam to najviše paše za uvod dok je vožnja u pitanju. A kad smo u kući, curica također navikla nekako na neku stranu muziku i pop, još dok se rodila, to smo nekako imali, da kažem, naviku da je puštamo. Slabo puštamo doma muziku generalno, sem kad se naravno ode negde u kafanu ili kad se pusti zaista neka domaća radio stanica koja pušta narodnu muziku. A u posljednje vrijeme pojavila se neka stanica, ja je nisam znala prije, pušta staru, narodnu, pravu, onako narodnu muziku i nekako to mi je baš guž da pustim, da čujem neke pesme koje se čak odavno i ne pevaju više. Kad se kući isprlja nešto što sam tek očistila, znaš, to su te varijante. Da, to su te varijante. Ne, nije dete čak u pitanju, drugi ukućani. Šalim se, pa znaš kako, bez obzira što je šaljiva pitanja, ja ću biti malo ozbiljnija. Trudim se da ne dovedem sebe uopšte u tu fazu i u to stanje, da me bilo šta. Mislim da je došlo je onako poprilično neko loše vreme i svašta nešto bi navodno trebalo da nas istere iz takta ili da nas dovede do tog nekog nervnog sloma, ali u suštini ono što je stvarno je najvažnije, da smo svi dobro i zdravo, a sve to što se može nešto popraviti, obrisati i ostalo, to su neke stvari na koje onako trudim se stvarno da ne reagujem. Gledam da se okružim nekako nekom pozitivom i nekim dobrim, vedrim ljudima i nekim lepim pričama i da eto ono što sam rekla na početku koncerta, da nekako se malo više otvorimo. Čini mi se da smo se malo svi zaključali, da se možda i bavimo nekim stvarima kojima ne treba da se bavimo, da se okrenemo jedni drugima, zaboravili smo da se zagrlimo, zaboravili smo da kažemo da volimo nekog, zaboravili smo da se dodirnemo,
Da li je sad to od cele situacije koja je bila 2019. 2020. 2021. pa svi se nekako vraćamo na tu tešku situaciju, ali u principu od tada čini mi se da je malo nekako krenulo nekako nizbrdo, tako da ja želim nekako da se vratimo uzbrdo kako god umemo i znamo. Naravno, pa ja sam neko ko stvarno se trudi da bude tu uz svakog, ne zato što to nalaže priroda ovog posla, čak naprotiv, nego prosto mi je to nekako prirodno da neko ko ti je tu i ko je neki tvoj kolega, pa i vi između vas, verujem da znate o čemu pričam, da dam baš to reč podrške. I danas sam stvarno dobila mnoštvo poruka. Opet kažem, većina njih zaista kao i ja nije ovo shvatila kao moj solistički koncert, već kao jednu, da kažem, veliku žurku, ali sigurna sam da kad se bude održao jednoga dana taj solistički koncert, da će biti upravo toga što si ti danas rekla. Možemo li očekivati u skorije vremena jednu drugu? Moji saradnici se nešto smeju. Nekako ja mislim da je vreme da se to dogodi, ali ja sam neko ko sve što radi onog trenutka kada osetim za tim prosto potrebu. Možda je neki solistički koncert treba da se dogodi upravo posle sobe za plakanje, jer je stvarno tad negde, da kažem, moja karijera dobila i drugačiji smisao. A za sad ću ja to pričekati to neko vreme da se meni javi ta neka bubica i da mi kaže da to treba. To zapravo, solistički koncert je jedna velika i preozbiljna organizacija. Zahteva, ne mislim, puno odricanja u smislu novca i financija i materijalno, nego neko duže vreme se morate posvetiti isključivo tome, organizaciji svega toga. Ne možete nastupati svaki vikend, ko što mi zapravo i radimo. Što bi rekli ljudi iz show biznisa, mora jedno vreme da vas nema, pa kao nešto se kao... To su neki kao kalupi po kojima funkcioniše estrada, kao jedno vreme vas nema, pa vi kao izvacite pesmu, pa se pojavite odjednom i napravite koncert. Ne, ja sam za to da se radi onog trenutka kada prosto izvođač osjeti potrebu i da za to stvarno ima smisla. Ja mislim da bi to trebalo da se dogodi zaista posle punih 25 godina bavljanja ovim poslom, javno i profesionalno. A opet kažem, nekako, apropo te arene, ja se više vidim u nekom prostoru, kada govorimo o solističkom koncertu, gde, da me nisko ne shvati pogrešno, gde su sedeća mesta. Negde gde nije neka nezahteva pravljenje neke ludnice i velike žurke, nego negde gde ćete doći sa partnerom, drugom, drugaricom, kumom, sedeti na vini neku, više onako kao neka pozorišna priča, a ne kao diskoteka gde se drma. Ja sam nešto što devojke posebno vole, jesam da je tužna ljubav. Nekako sve tužne su lepe. Hoćemo li cure pevati zajedno? Iznosi me!
tog trenda. Mi znamo šta to nosi u muzičkom pravcu, u muzičkim stilovima i tako dalje. Vi ste neko koji izgradio svoj muzički stil i koji je vrlo prepoznatljiv na tom. Moje pitanje je koliko je teško biti dosledan sebi u ovakvim vremenima? Pa ja, na primjer, taj TikTok imam samo zato što su mi rekli da tako treba. Neki drugi ljudi se bave time, naravno uz moje odobrenje. Ja sebe ne vidim kao izvođača koji radi nešto što je... Meni je cela društvena mreža je, po mom mišljenju, nešto što je namešteno. Nešto što se tako pripremi ujutru, pa se popodne snimi, pa onda kažu sad snimi uveče, pa aj sad malo napravi selfie, pa sad izreklamiraj ne znam ovo, pa ne znam, meni je to totalno, neka sam ja i staromodna, neka sam ja i van vremena, ali prosto ja lično sebe ne vidim tako. Ja i svoju Instagram stranicu vodim kao bilo koja žena ispred mene, komšinica, drugarica, kuma, sestra, tako što na tu istu stranicu objavim ono kad mi prosto dođe, kad imam za tim potrebu, da li je sad to nešto privatno, da li je to nešto poslovno, ali ne, prosto ne mogu da se pomirim sa tim da današnja muzika zavisi od jedne društvene mreže. Da današnji publicitet zavisi, da punjenje diskoteka zavisi od toga. Ja nekako ne mogu nikako s tim da se pomirim, da to prosto danas tako funkcioniše. Mislim čak i da pevači koji se zaista bave muzikom, pričamo o muzici, isključivo o muzici, ne o fizičkom izgledu, ne o plesu, ne o stylingu, ne, pričam isključivo o ljudima koji pevaju i bave se stvarno muzikom, ja mislim nekako da oni stvarno ne moraju. Ne može mi niko reći da kultura, kvalitet muzike, dobra pesma izlazi iz mode i da zavisi od TikToka. Ako bude zavisila zaista od TikToka, ja ću se ugasiti i otići ću na selo neko i... Neće mi više trebati nikako, ni Instagram, ni Facebook, ni TikTok. Ne znam, nekako, ne snalazim se, čini mi se, u ovom novom vremenu. Dolaze neki mladi ljudi koji sve to nekako dobro su iskombinovali i, onako žargonski rečeno, dobro tu plivaju i svaka im čast. Ja to trenutno ne želim i ne mogu i ne moram, onda kad budem morala možda ću hteti. Ali čisto sam. Svašta nešto novo se radi, ja se iskreno nadam da će to u neko skorije vreme da se dogodi, puno nekih lepih, da kažem, projekata. Radila sam i na jednom novom projektu sa kolegom koji je trenutno, da kažem, šef orkestra, nikad nije kasno. Došao je na ideju da takođe radi, to nisu kaveri, to su zaista obrade u potpuno novim aranžmanima starih narodnih pesama. Između ostalog, ja sam otpevala jednu, jako mi je drago što sam na tom projektu, jer su to stvarno sve vrhunski muzičari. Pozdravit ću ovom prilikom i oca Savića i drago mi je što je baš mene izabrao da, eto, da kažem, da donesem nešto staro na neki novi način. Upravo to se radilo i onih godina kada smo uradili Sobu za plakanje.
donela se neka nova nota nečemu što je, ono što sam malo pre rekla, što je možda nepravedno zaboravljeno i negde je spavalo u nekoj fioci. Moj producent i kolega Šaran je došao na ideju, eto tih godina, da tu priču napravimo i mislim da je to onako dalo neku novu notu generalno našoj muzici. Kažu svi posle toga su krenuli kaveri, nisu to kaveri, to su da kažem obrade sa potpuno novim aranžmanima nekih starih pesama, tako da i to će se raditi u nekom narednom periodu, ali ovaj, svakako ja se nadam u skorije vreme da će biti nešto novo. Prosto to su sve neke stvari, isto kao što sam ovo prispomenula za koncerte. To zaista traži vreme, traži posvećenost i studio, i spremanje spota, i da sredite taj vokal, i sve to zahteva puno vremena. Mi smo bend koji je, mislim, izvođač plus bend, ja nekako nas vidim skupa, koji je stalno na terenu. Znači, mi smo zaista neko ko može da se pohvali dobrim nastupima i to je tako već godinama unazad. I onda sve bi to trebalo zapravo stopirati i posvetiti se nečemu. Ja opet ne volim ništa da trpi, ali opet kažem, kada dođe stvarno pravo vreme, onda se mi posvetimo, da kažem, pravljenju nekih novih projekata.